Evo, Gog je najzad uhvatio nešto. I čujemo kako zuji mašinica. To ti je krupna krkuša. Ebarska. Iberijska krkuša. Vidiš? Ovo će trajati. Krkuša, krkuša, krkuša. Iberijska. Krkaj, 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 krkaj. Nikako radi, jebote. Jel možda ga pumpaš ili ne možeš? Pumpa mi ga on meni. Odo smo tamo u Portugaliju, vidi. Ode. Nije ode, udara repom po struni. Evo ide ka nama sad. Neće da ode tako lako. Evo ide ka nama. Sad smo na sred reke, što je idealna situacija za hvatanje soma. Nadam se da dole neće da nađe ništa strašno. E, Fik, ti mogu da sklopiš ova dva štapa i da ugasiš to.